Opština Apatin tokom prethodne 3 godine uložila je preko 150 miliona dinara za izgradnju i obnovu predškolskih ustanova, a ovih dana završeni su i građevinski radovi na rekonstrukciji vrtića Ljubičica u Sonti. Ideja je da se vrtić u potpunosti opremi do početka školske godine, što znači tokom leta imaćemo radno leto ovde, a spremit ćemo vrtić tako da od 1. septembra planiramo zvanično otvaranje gde će i mališani, njihovi roditelji, da vide svoj novi vrtić, odnosno svoj stari sređeni vrtić i nadam se da će zaista biti i oni zadovoljni kao što smo i mi. Podsećamo, vrtić u Sonti izgrađen je 1977. godine i od tada nije bilo velikih ulaganja u ovaj objekat. Komplet projekat finansiran je udruženim sredstvima iz opštinskog i republičkog budžeta, a vrednost investicije iznosi 25 miliona dinara. Predsednica opštine Apatin, Dubravka Korać, osvrnula se na ulaganja lokalne samouprave u objekte predškolskog vaspitanja i obrazovanja, te najavila nove projekte. Svi objekti su urađeni po najvišim standardima, onako kako je bilo planirano i mislim da smo time ovaj ciklus rekonstrukcije predškolskih objekata priveli kraju, tako da je neki naredni plan sada da se usmerimo ka osnovnoj školi u Apatinu, koja definitivno zahteva rekonstrukciju i to je ono što će da se dešava u narednom periodu.